pop zvezda Ana Nikolić fotografisala se za omot svog novog albuma Milion dolara, a njen izgled nas je podsjetio na svetsku zvezdu Beyoncé. Look like... Really? E, hvala ti. To mi je onda kompliment. I seći ćeš ovo, really? Naravno da ne. Naravno da da. Saznali smo i da li će publika na novoj turneji viđati u ovakvim kostimima. A ovo samo u sudu, ovo će imati prilike samo da vidim sudije. Samo sudije. I advokatije. Dolazi mi Johnny Depp i tada život je lep, u ponoć uvek je tu. Pitali smo je šta je sve zaslužno za njen dobar izgled. Pijem samo vodu, eventualno limunadu i jedem ribu, salatu, ponekad meso i to je sve. Zabrinulo nas je to što je i suviše mirna na snimanju. Pa ja sam uvijek mirna, to se vama samo čini. Ako se sad ne udam, neću nikad. Dakle, sve što radiš kod kuće... Radim na snimanju, nema, brisala sam i pod, šta ćeš, moraš. Tako ti je to. Vreme došlo je, da mi se ti zahvališ mesto nje. Sve emocije ugradila je u svoj novi album, pa je zbog toga sklona opuštenom ponašanju. Sve sam emocije na novom albumu ispoljila, iznela i sad sam malo, stvarno se smirila. Nemam više nikakvu tenziju, znam da je album završen. Nemoj da ideš, znam da... Želela je da nakon napornog rada na albumu ode na odmor, ali joj to menadžment ne dozvoljava. To je realnost. Ja kad god izdam album i imam hit, ja naravno odem na odmor. I ne radim. To je uopšte poznato za mene, jer se valjda toliko iscrpim i umorim dok sve to naparim i onda mi stvarno treba. Anin CD izlazi 7. jula, nakon čega počinje turneja Milion dolara, čiji naziv je opravdala već na ovim fotografijama za album na kojima izgleda savršeno.